I to čini seriju malo pomerenijom od realnog života nego što ona zaista jeste, ali možda za promenu i nije loše da pored tih grdnih realitija koji nam dušu pojedoše ovde i koji nam upropastiše i ono malo kriterijuma i vrednostnih stavova koje imamo, pozitivnih, da malo nešto se istilizuje i pripremi, napakuje i napravi tako da bude gledljivo, pristojno i prijatno. I poučno. Tako je. Sad, pre nego što smo ušli u studiju i krenuli i onda smo nešto razgovarali, ovo je nekako uloga, kad su vas pozvali za ovu ulogu, kakva je vaša reakcija bila? Igrate prilično normalnog čoveka. To je odlično. Što vam čestitam na ulozi normalnog čoveka. To je za mene neobično. Ja nisam baš često glumio normalne, odnosno, ajde da budemo još precizniji, ja gotovo nikad nisam imao ovakvu ulogu, bez onoga gotovo, znači nikad. Uvek su to bili istorijske ličnosti, uvek su to bili diktatori, uvek su to bili predsjednici, kraljevi, pod navodnicima, jel? Znači vladari, autoritarne ličnosti, koji po pravilu imaju neku pomerenost u sebi, da sad ne budem grublji. Ali, ili sam s druge strane glumio neke arhetipove kriminalca nekog u filmu Potera za srećkom i tako dalje. Ovo nije arhetipski, ovo je najblaže arhetipu je to što je to jedan čovjek srednjih godina sa svim krizama, demonima i frustracijama koje te neke godine donose u prostoru i okruženju kakvo je ovo naše ovde. Verovatno i u svetu, ali u našem tom okruženju je to sve za jednu nijansu još malo pomerenije i kako kažem, drastičnije. Dakle, igrate oca koji je onako, kako bih rekao, srpskog oca, koji prati u stopu ćerku i gleda šta radi, i s kim se druži, i s kim se viđa, i s kim se... Je to to? Ne preterano. On je zabrinut. On je voli, brižan je prema detetu, ali u valjda tom osetljivom periodu od 16 godina, kada ti devojčica, dete, do juče, koja je dolazila da ti sedne na krilo i da se mazi sa tatom, mamom, jel? Ali što je s tatom, odjednom nekako počinje da izbegava, da dolazi, jer eto, počinje da gleda neke tamo dečake koji tebi idu na živce kao ocu, jel? Šta on ima da gleda moje dete? I počinje se gubi ta neka fina nit između roditelja i deteta, zato što dete prestaje da bude, ili želi da što pre prestane da bude dete. Mislim da je čak i blaža razlika između, odnosno kad je u pitanju devojčica nego kad je dečak, ali verovatno očevima teže pada ta situacija kada vide da im žensko dete odlazi u nepoznatom pravcu. Naravno, to traži neku dodatnu strogost, to traži neke restrikcije, to traži neko ponašanje koje je možda izlazi iz domena neophodnog, jer prosto je iz straha se dešava, iz preventive i tako dalje. Međutim, osjeća se i ostaje dominantan topao jedan osjećaj te porodice. Mislim da smo ga postigli, videli smo malo materijal, pa smo shvatili da smo ga postigli i u vizualnom smislu, dakle i po nekoj toploj, utopljenoj slici i po celom tom ugodnoj atmosferi koja se u kući uglavnom čita se takva atmosfera, i po odnosu između mene, supruge, koji igra Ivana Mihić. To sam htio da vas pitam, kako ste se uklopili zajedno? Pa njih hoću da pohvalim. Mislim da ni Ivanu, kao što ni mene niste često mogli da vidite u ovakvoj ulozi, Ivanu takođe, koliko znam, nisu često ljudi mogli da vide u ovakvoj ulozi majke, jedne brižne, tople supruge i majke, je li tako? Koja to sjajno radi. Meni se jako dopalo kako smo se nas dvoje tu pronašli, kako je to proradilo i kako se to posle videlo na kameri, odnosno kako je sa ekrana silazilo. U to se ova mala Jovana Andrić, vrlo talentovana, jako lepo uklopila. Tako da mislim da smo postigli pravu dozu porodičnog. Nema nategnutosti u tom. Iako ima nategnutih situacija, prosto zato što ih život pravi. Ali mislim da smo mi pronašli neku, naravno pod dirigentskom palicom reditelja i iz samog scenarija proizašlih situacija, da smo u tom odnosu pronašli pravu meru. I Ivana je tu dosta pripomogla i idejama nekim i pričali smo pred svaku scenu, pred svaki gotovo kadar,
smo pričali šta se i kako iz ovoga može napraviti. Onda smo dopunjavali. Petar je vrsta reditelja koji je kao scenarista koji dozvoljava da se stvari nadgrade na licu mesta, tako da je to jedna sreća u ovakvoj situaciji. Neka improvizacija koja je to pomogla. Konstruktivne improvizacije, da. Jasno. Dakle, očekuje nas premijera u nedelju u 5:30, prvi program Radio Televizije Srbije, serija Priđi bliže, i očekuje nas 16 epizoda i vi još snimate tu seriju. Još snimamo, da. U Beogradu, da. Znači, očekuje nas, eto, ponovim, dakle, moćete da gledate sve ovo što je Mićko govorio, dakle, u nedelju u 5:30. Idemo na nešto drugo što je također interesantno, što je vezano za vas, jeste selo Gorija, baba se češlja. Sad sam konačno izgovorio kako treba. U pitanju je, kako su najavili za ovaj serijal, rekli su da su uveli 40 novih glumaca, osvežili malo sa nekim novim ljudima i novim likovima, i pojavljujete se vi. Ime uloge obećava Žika Ženeva, a vi ćete nam reći o čemu se radi. Da, pre svega da kažem da je jedan broj ljudi koji me poznaje, a koji mi nisu prijatelji, me je pitao, a šta ćeš ti tamo? Kao da je to ne znam šta. Mislim, očigledno ti ljudi ne znaju, izgleda da je, i ne gledaju tu seriju. Činjenica da ja nisam posebno pratio, ali kad su me pozvali, ja sam bio iznenađen što sam pozvan u tu seriju, zato što sam mislio da se od mene očekuje da radim nekog seljaka ili šumadinca, otkud znam, što mi nije, naravno, ne bi ni to bilo nemoguće, s obzirom da se bavim tim dijalektima i mentalitetom ovog naroda već 2,5 decenije. Ali ne, reditelj je na meni ulogu tog nekog Žika iz Ženeve, to je neka treća generacija našeg gastarbajtera iz Švajcarske došlog, vraćenog, i on je, i pored tog ovako malo komercijalnog, da kažem, đilkoškog imena, on je u stvari jedan vrlo uglađen lik koji je tu, što bi ja rekao, uglađeni manipulant. Taj izraz ovih dana koristim kad me pitaju za tu ulogu i za taj lik kako je napisan. On je u stvari došao tu da nešto muva. Šta muva, to ćemo vidjeti, ali nije, pošto je i ta serija, kao i ova Priđi bliže, na određen način stilizovana, jer prikazuje Šumadiju i srpsko selo na jedan idealistički način. Znate, u toj seriji vi ne možete da vidite deponije đubreta na svakoj krivini kada se ide između sela i tako dalje. Vi ne vidite ružne aspekte srpskog sela. Vi vidite lepe, ulepšane fotografije, vi vidite romansirani život na selu. I to je u stvari, očigledno postoji neka, možda se nametnulo u ovom periodu, kao što su se pokazale ove serije, ne znam, Ranjeni orao i tako dalje, te serije koje podižu se na jedan nivo stilizacije, na nivo nečeg što nije sasvim realno. Mislim da je to sve odgovor na taj reality koji nas negde guši, koji smo osetili da nam crpi energiju, pa imamo potrebu se malo izdignemo iz običnog života. Da se, dakle, vratim na ovu seriju, to je dosta dobro, vešto i pametno napisana serija, Selo Gorija, baba se češlja. Da je gledana, to što je gledana ne mora da znači samo po sebi da je ona kvalitetna, zato što ovde su gledane i mnoge nekvalitetne stvari, zbog skandala, senzacionalizma i tako dalje. Ovde toga nema, ovde se gleda zbog priče, zbog opet nekakve topline i, po mom mišljenju, stilizacije. I jedan od razloga što sam pristao da učestvujem u tome je, a, kažem, instant nisam se osetio delom nečega što ne gledam, a traje već 3-4 godine, je bio upravo to što mi se dopao način, tretman, kako se tretiraju likovi, kako se tretiraju situacije, u krajnjoj liniji kako se tretira jedno okruženje. Kako se tretira srpsko selo uopšte. Jeste srpsko selo, jer ljudi su skloni da pomisle, kad pomisle na srpsko selo, prvo pomisle na đubre, blato, seljake koji se bodu noževima, što kaže Duško Kovačević i tako dalje. Međutim, ovde je neka druga priča. Ovde se ne insistira na tome, ovde se insistira na emociji. I to na toplini. Naglašavam to zato što to je ono što vezuje ove dve serije. Obe imaju jednu specifičnu vrstu topline, a to se vezuje i za ove u poslednjih godina uspele serije